Stara Pazova bila je centar okupljanja u kome se promovisalo prijateljstvo, razumevanje i ljubav, da decu od malena treba naučiti da poštuju sve ljude bez obzira na zdravstvene poteškoće koje imaju, potvrdila je sada već tradicionalna manifestacija Defile prijateljstva. Meni se ovaj defile mnogo svidao zato što sam ja šetala sa mojim drugarima i folklorom i igrao. Odgovor na pitanje imaju li osobe sa poteškoćama u razvoju, invaliditetom ili drugim hendikepom dovoljno razumevanja u sredini u kojoj žive, mogao se pronaći u gradskom parku u Staroj Pazovi. Defile je otvorila direktorka Staropazovačkog centra za socijalni rad Rada Žugić. Meni je pripala čast da otvorim ovaj 13. jubilej defile. Ja bih vas zamolila da ovo traje, jer svi smo mi građani Pazove koji treba da podržavamo i da učestvujemo i da dajemo podršku svima nama u trajanju ovog defilea. Članovi društva za afirmaciju invalida Feniks i udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem, koji su i organizatori manifestacije, poslali su jasnu poruku. 13. defile organizujemo sa ciljem jačanja prijateljstva i razumevanja među ljudima i ljubavi prema sredini u kojoj živimo. Podršku da promovišu osnovne životne vrednosti osoba sa invaliditetom ili poteškoćama u razvoju pružili su, pored opštine Stara Pazova, i predstavnici javnih i obrazovnih ustanova i nevladinog sektora koji se bave njihovim problemima.